Mi smo sad završili i kako je vama? Ja sam preslična, tako se divno osjećam više. I mnogo ste lepi. I hvala vam i tog. Imam utisak da izgledam drugačije nego do sada. Jako drugačije izgledate. Mi smo svi prezadovoljni, a nadamo se i da se vama dopada. Da, hvala vam puno i za tu akciju što ste me usrećili i ste mene našli da je to prijedno. Hvala vam. Da.